Dragi gledalci, nastavljamo jutarnji program. Sa nama je naša istaknuta pevačica Nada Topčagić. Dobrodošla. Naša heroina. Naša heroina, naša zvezda. Za koju su čuli čak do Istanbula, do Pariza, do Njujorka, do Australije. Nada, divno izgledate. Hvala puno. Hvala puno konačno da dođem ja do Marića, da sednem za ovaj sto, svako jutro vas gledam. Rekom, Bože, nikako da dođem do... Do vas, do Marića, koliko si me zvao i za, kad su bile ciganske svadbe, pitanje o ciganskim svadbama, sve imale bi mnogo šta da pričam, ali ćemo se dogovoriti da dođem. Evo, koliko sutra dođe? Evo, koliko sutra da bude ono, šta smo rekli? Goli život, tri sata. Ljudi očekuju tvoju priču. Pa dobro, vidjet ćemo se posle. I sve pojedinosti. Ali, da li je tebe iznenadilo što je uz tvoju pesmu proslavljena pobjeda gradonačelnika u Istanbulu? Pa jako mi je iznenadilo, bila sam na Tari pre 7-8 dana i ujutru pogledam poruku, vidim od Olivere Kovačević poruka, vidim, reko, šta je Olivera Kovačević, ja sad otvorim, neće da se otvori brzo, zovem Zlatka, Zlatko, reko, dođi supruga da pogleda šta je i vidimo kad se otvorila taj ovaj... Evo vide i dragi gledalci. I vidimo to i ja nisam mogla... E, da čujemo je, otvara. Bila sam presrećna. Presrećna. Ponosna sam na tu pesmu i hvala Miši Markoviću koji je napravio takvu pesmu, Sanji Iliću koji je isto učestvao u tome, Novici Nikoliću, Patalu. Tako da ja sam presrećna stvarno za tu pesmu. Više mi iznenadilo da li je moguće da u ovom vremenu, posle toliko vremena da se baš ja nađem, da baš moja pesma bude toliko od ovih sapevača. Jutro je postala politička himna. Ma to je ljudi ko penis, to čas malo živi. Ja mislim da će naživjeti sve generacije. Sve generacije, neverovatne stvari. Ja kad sam snimila Treba mi rame tvoje, ja sam mislila da je to za sve uzraste u to vreme, 80. godina, ali mislim jutro je ostalo za sva vremena pesma. Za sva vremena. Ona malo utihne, malo se... oživi malo, ali kad izađem, znači mogu da pevam bilo šta, ali kad počnem jutro, to je takav stampedo ljudi, to svi skaču, neverovatne stvari. Šta se desi? Možeš refren uživo. Kako da ne? Jutro je, jutro je, kad te nema bolje da se nisam ni probudila, nema mesta na jastuku koje nisam ljubila. Željo moja, željo moja, željo moja. Kad te nema bolje da se nisam ni probudila, nema mesta na jastuku koje nisam ljubila. Željo moja, željo moja, željo moja. Ovo može samo Happy televizija i Marić gospodin. Bravo, bravo. Evo, kad neko zna da peva, on može bilo kada... Inače, volim da pevam pesmu onako kad sam, volim da pevam pesmu kada moja mladost prođe. To ću se otpevat na kraju. Mislim, volim nekad da dođemo ovako. Što ne napraviš nekad emisiju jutarnju ili bilo kad nešto... da dođe samo harmonikaš i nekoliko pevača koji znaju da pevaju uživo. To bi bilo stvarno, to sam ti dala sada temu. Osim Lepe Lukić i Snežana Đurišić, jedina si ti pevala. Niko nije pevao ovaj misli. Ne, ja te opasno pratim. Ja te opasno pratim i stvarno čujem. Jao, ne, sad, nemoj sad. Sad mi nešto ne da jutro je. Posle podne jutro je vrk, nema. Ne mogu sedeći. Čekaj, ne mogu sedeći kao. Kao ne mogu da, majde ću, to su priče. Znaš ili ne znaš, tu nema. Ili kaže, idem, ne, sad ću, kaže, pokušati da pevam, sad ću, idem u pevačice. To ja ne mogu da shvatim. Znaš li ili ne znaš. Kad kažu ovaj, jao, kaže, peva pod šatorom, a ti pevaj... U poljskom WC-u ti ako pevaš, nije bitno gde pevaš. Evo ja sam sada u subotu recimo na Zlatiboru, Vodice gore, ja ne znam koliko će biti hiljade ljudi, to su me pozvali stvarno, hvala im za pozive, sve to. To će biti, recimo to je verovatno šator, to je verovatno, to su mase ljudi, to crkva nešto organizuje i ja sam gore glavni gost. I ja jedva čekam da se nađem sa tom publikom kad kaže, jao, kaže, vaša. Kada tačno, kog datuma? Znači, to je u subotu 7. A 6. sam na trgu u Bačkoj Palanci.
Znači, Ana Kokić ide ispred mene, a ja završavam, znači... Vi ste šlag na tortu. Šlag na tortu, to će biti na trgu u Bačkoj Palanci. Znači, pevam Bačka Palanka, 6.7. sam odmah na Zlatibor sutradan. Gde si sve peva pesmu jutra? Nema gde, od kako pesma postoji, nema gde ne pevam, stvarno. Znači, gde god. Znači, od kako sam živ, mislim, od kako pesma... I ne samo vi svirate. Znači, 89. je snimljena, znači, gde god dođe... Ali iznenadilo se da je znaju, ne samo Srbi, nego, evo, ovde Turci. Kako su oni otkrili... Ovo me jako obradovalo, ovo sam presrećna, ovo ne mogu da vam kažem. Ja sam opet rekla, rekao, Bože, da li je moguće... O toliki ovi pevače, Mariću, ja nisam čovek koji se lakta. Imaju i oni svoje pevače, divne i muziku. Imaju i oni svoje pevače i sve to, ali bilo je tada i u regionu tih pevača kako baš mene su izabrali. Stvarno, izvali su me da pevam za ovu stranku. Jesu? Jesu me zvali da pevam za stranku. Ja sam se malo šala, rekao, naljutit će se, rekao, Vučić, kako da pevam. A sam shvatila... Da li Erdogan da se naljutio? Da li sad Erdogan, rekao, kako? Ne, Erdogan su... Teška odluka. A znaš što sam još pričala, rekao, gde, rekao, bok te, ja nadam Erdogan za to i tamo, ne puštajte. Mislim, žao, uvijek mi je žao ljudi koji gube. Meni je uvijek žao onoga koji je slabiji i koji gubi. I kad sam čula dobro te stvari, nije bitno... Bilo mi je žao, ali ja sam jednostavno shvatila i bilo mi jako žao da je Erdogan uopšte izgubio na izbori. I kad su me zvali, a ne, to je bilo samo... Jako je pobjeda nad Erdoganom postavljena tvojom pesmom. Da. I onda sam rekla, dobro, ako da se predsjednik Vučić ne naljuti, onda su me pitali da li bi pevala za opoziciju u Turskoj. Rekao, ne, naljutit će se. Ja sam shvatila da za našu opoziciju, ja rekao, naljutit će se predsjednik Vučić. Mislim, takve stvari, ne znam, možda i u novinama izašlo, ali normalno da bi pevala jutro i pevala bi za našeg predsjednika Vučića. Ovo je bilo sada njemu posvećeno. Jeste. Sad, pevala si u različitim ambijentima i pod šatrom i na koncertima i pred hiljadama ljudi i u nekom manjem društvu. Nema gde nisam, ja vam to kažem. Ošte nije bitno, kaže, ti pevaš, ali nadam zapeva i onda stvarno volim odmah. Odmah počinjem da pevam. Znači, uvek... Čekaj, ti si kao džuboks. Džuboks, odmah. Čekaj, odmah. Odmah, nadam, ajde, ajde to, odmah. Evo ti. Otpevaću ti pesmu Kada moja mladost prođe. To mi je moja omiljena pesma. Evo, da čujemo sad pa ćemo. Ajme. Kada moja mladost prođe, magla kad zavlada, kad nestade rose u jesenje dane, čekat ću te tada. Kad nestade rose u jesenje dane, čekat ću te tada ja. To je to. Bravo. Hvala puno, hvala puno. Pa ništa, razmislit ću sutra za... Nema, sutra u 12 ovde. Sutra u 12 ovdje. Sutra u 12 ovdje. Dobro. A da li rado zapevate i tuđe pesme? Ja, da. E sad, čiju pesmu najviše voliš? I šta vi naručite u kafanju? Ja pevam muške pesme. Muške? Muške pesme. Da. A koju najviše? Recimo, uvek sam pevala Šabanove pesme. Šabanove? Pokojnog Šabana. Uvek, uvek. Recimo... Jer znaš, dođi da ostali... Ne, neku ću drugu. Sam za stolom jedan čovek sedi, obavijen maglom dima, sa suzama u očima. S jednom ženom u mislima, sa suzama u očima. S jednom ženom u mislima. Pa kaže. Jedan čovek noćas plače, ne zna tugu da sakrije. Ljubio je, patio je,
ali voljen bio nije. Ljubio je, patio je, ali voljen bio nije. To je to. Jesi pevala pred Šabanom? Kako da ne? E šta ti Šabo? Sjeća se jednom ovako, slušaj, to je bilo nekada davno. Pre nema jedno 20 godina, bio veliki vašar u Smederevskoj Palanci. Pod jednim tamo šatrom je bila Zorica Brunsvik, Šaban Šaolić, ne znam, ovamo je bila Ceca, Mira Škorić i ja. I ja sam pevala pesmu, verujem u ljubav, za nju dajem sve. I onda je moj suprug izašao ispred te, bio sa Šabanom, pa su izašli ispred, a šatra u šatru je bila ovako. Jedno drugima smo bili konkurencije, nije bitno, kaže, ko ovo peva tamo, kaže, ne, kaže, zato pa nada, nemoguće, kaže, nije mogo, voleo Šaban, stvarno kako peva, voleo, kaže. Opasno volio kako peva. A koju naručite pesmu u kafani kada želite stvarno nešto da proslavite? Kad ne želite te emocije koje su jake, negde i tužne. A za svoju? Onako, za svoju dušu. Ja volim Tozovca isto mnogo i ovog puta da mnogo pozdravljam. Ovamo, cigani, zauzmite mesto. O, cigani, s njom sam slušao vaš često. I tako dalje, i tako dalje. Ovdje, Boga mi baš vruć. Žao mi da nije harmonika tu. A je od Miroslava znaš? Mariću, koja je tvoja omiljena pesma? Kako da ne, pozdravi, pozdravi, dobro mogu i to. Čekaj, ne mogu sad da setim, seti se nečega. Nemoj me sad, idemo dalje. Idemo dalje. Kako tebi dolazi? Htjela sam ti neke priče da ti ispričam na brzinu što je bilo oko ciganske svadbe. Evo recimo, ti si heroina ciganske svadbe. O tebi svi govore da... Sećam se sve kad sam dolazila ovako, to je jedna priča, ali koliko imamo vremena? Imamo, evo. Tvoje vreme. Bilo je ovako, imali smo, znači bio Ljuba Ličić na svadbi, ne znam, još je bila Viki, ali Viki je otišla prvoga, bila je dva dana, mi smo pevali po tri dana i nije bitno. Tada nisu leteli avioni, moram ovdje jako vruće, moje znojenice, bla, bla, bla. I sada pevali smo u Torinu. U Torinu smo spevali svadbu, Viki sa tatom je otišla pre na dan nas. Mi smo ostali treći dan. I sada krećemo ti mi, Torino, i sad su se nešto cigani posvađali, nema ko da nas vozi, a u to vreme trebali smo leteti Torino, Sofija. Nije bilo ono direktno za Beograd. I mi šta ćemo, dok su se oni snašli ko će nas da vozi, otišao avion iz Torina i kad smo došli tamo, ta su bile embargo opasan, bilo ošte za Srbiju, za sve to. I kad su nas stvarno vidjeli, odmah su rekli, molim vas, nisu nam ništa naplatili, ni čekiranja, ni ništa. I idemo do Milana, idete do Milana. Čekao nas je u Milanu, sam brzo ću, avion veliki koji je leteo. Idemo Milano, Rim. Posle Rim je išli su za Chicago. Ali mi idemo do Rima, pa ćemo iz Rima za Sofiju, ovo je stravično. Ali mi smo među vremenu kupili biciklu, Zlatko i ja smo kupili, bilo je 100 eura bicikla tam, 100 maraka u to vreme, jeftina bicikla, ili je 50. I mi smo to stavili... A vi ste lepo zaradili na svadbi, svakako. Bilo je, bilo je, bilo. U to vreme je bilo dobra zarada i dobro. Slušajte, sad mi jurimo sada, znači, zato smo mi ostali zakasni iz Torina, treba da idemo do Milana sa autom. Kakav auto? Tu smo mi negde krenuli, zakasni, karabinjeri nas sustigli, nazad, biciklu, Ljuba Aličić i ja, i Bubnjar, i Zlatko napred sa Gagijem, poznatim iz Torina. Oni su odmah rekli, nikako bicikla ne smije da viri taj gepek i mi smo ušli, mi smo biciklu preko mene ovako održali. Nije bito, stigli smo mi do Milana i sad iz Milana idemo ka u Rim. I sad čeka avion, samo čeka bre 40 minuta, taj veliki preko okeanski avion. I koga čeka i kad smo mi došli, mi smo svi bili preznojeni, znači mi smo pevali do ujutru ciganske svadbe. Niko se nije stigao istuširati, juriš ti na avion. I kad smo stigli, ja znam da si imala bundu, nek ulazimo. Oni svi gledaju na gospoda, prva klasa. A mi vučemo biciklu. U avion. U avion. Ne, toliko bilo... Ne, odmah su nas, hoću da kažem da su nas opasno tada, kad su vidjeli Srbija, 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 oni su odmah uzeli tu biciklu i odmah dole strpali je oni u bagaž. Svi su nas tako, ovako su nas ozbiljno dočekali, Italijani. A na tim ciganskim svadbama je bilo nekih neprijatnih situacija. Govori se
Da, kad dođe do svađe. Ne, mi tako sedimo, ne tuča, samo... Sve se sruši. Oni se ruše, grmi iza tebe, padaju u vamo, damo. Ne, a mi sedimo i jedemo. Znači, jednostavno mi ne obraćamo... Čekaj, ruše stolove. Ma ruši se, tuče, opšte, tuče, žene, trče, tamo jauču na sve strane, svi nema na kraju, bla, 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 ništa, ništa, sve se nastavlja se svadba ponovo. Ali jesi bila prisuta nekad, kad je otkriveno da mlada koju su platili nije nevina? Da, na mnogim mestima. Na mnogim mestima, ne znam gde, bili smo, Gosa Božedomska, Keba i ja. Jer kažu, nije ispravna. Keba i ja. Kaže, mlada nije ispravna. Jo, ne, vratite je. To je bilo strašno, mislim, onda odreći da ću da Keba i ja, koji smo tako narodski ljudi, Keba, Gosa, Zlata, onda mi šta ćemo tu, pa molimo, pa nemoj, molim vas, pa taj čovjek, ne, sad sam nadao sve, sam izgubio čerka, ona jadna u kuhinji, ja uđem tamo gde su žene. Pa što si, rekao, to nam malak, što si, šta, no ne znam, šta ću, sad i to nije bitno, eto, to su opasne stvari. To do smrti može da dođe. Da. Do ubisa. Može svašta da dođe. I mora da vrati pare. Ja sam čuva razne stvari, nije za priču. Čekaj, otkrive. Bili smo na jednoj svadbi tako, i sad je dete, 12 godina, i sad opšti haos, mi po njivama tu hodamo, to su, nema šanse. I kaže, šta je? Kaže Keba, ma ne, o čemu se radi, šta je? Znači, dete ne može da spava, dete, trebamo igračke. I mi, tamo iza, tamo ide Keba, Zlata, Goca, kako ne možeš? Jao, mi onda, kako, šta? I to su užasne stvari. Čekaj, vi učite tu malu kako sa muškarce da budi. Ma kako, ne, kako ovdje... Neću više o tome da pričam. Jutro je, nećemo o tome da pričam. Ne, jutro je jutro. Da, nije za priču. Nado, hvala vam mnogo. Za sam kraj imamo vaš spot. Sutra ste kod Marića, tri puna sata. Pa ne znam, ko će ovaj... Ko će izdržati? Ne, supr govore da sam šestog, znači nije bio supr tu, da sam šestog u Bačkoj Palanci. Evo je sad neka on ispravi. Šestog sam u Bačkoj Palanci, a sedmog Zlatibor Vodice. Ljubim vas i voli Nadica, jako mi drago da sam bila. Vidiš koliko sam ja, ne znam ko brže priča, ti ili ja. Evo, ti. Boga mi, u golom životu ćemo se poubijati. Evo. Biće borba za...